Tako, ovo je treći put i uvek svake godine sam uzbuđen, ovo je najveće muzičko dešavanje u regionu, tako da je to čast mi. Ali kada moram da se pitam, videli smo line-up, ti večeras sam nisi. Pa nisam zato što nisam više generacije Z, pravimo neki drugi poslovni plan za sam danas. Sasvim sam nebio za večera, sasvim sam skupao sa delikom, da li možemo da očekujemo možda cijetu da izađe sa tobom? Ostanite, pogledajte. Ali je čudno što nisi više deo generacije Z. Da li mi je, izvini? Da li ti je čudno što više nisi deo generacije Z? Pa nije mi čudno. Nema razloga mi bude čudno, to je bila obostrana odluka, to je nešto što je nekako prirodno bilo da se desi u jednom momentu, tako da nije ni čudno. A da li ima istine u onim sluradnim komentarima da je došlo do neke svađe? Ne, mislim, svađe su među svim drugarima normalne, ali razlog našeg rastanka nije svađa. A neće mu ti više snimati sa nekim iz generacije srednje? Pa sumnjam. No, neću govorim ne u napred, ali sumnjam. A da li hoćeš da nam otkriješ razlog možda što si napisao generaciju Z pre njihovog albuma? Ja sam generaciju Z napustio pre 2 godine kad je izašao još tango. Jedina pesma, to je moja, izašla na generaciju Z, je bila Svrati u posljednje 2 godine. Tako da nije to kao da sam ja bio tu sa njima, nešto. Sam sam preuzeo svoju karijeru još pre 2 godine u ruke, 3 možda. Tako da, ne znam, razlog našeg rastanka tog nekog je zato što oni rade muziku koju ja sebe ne vidim i oni ne vide moju muziku u svom planu, kako žele svoj kanal i karijere da grade. I nekako smo se usaglasili u tome da ne budemo zajedno. A kako ti želo da se tvoja karijera razvija dalje? Vidjet ćete kroz narednu godinu dana. Na čemu si im zahvalan? Pa počeli smo zajedno, svi smo postali jedno od najaktualnijih izvođača zajedno. Zahvalan sam na svakoj pesmi, svakoj ideji, svakoj noti koju smo podelili. To je to. Zašto sam krio? Zašto to niko dugo? Pa li bi ga ti krio da si ga imao? Pa mislim, naravno ću ga krijem, brate. To je morao bude bum. Da li si sad ono stvario sve duete u kojima si to razmišljao ili imaš još neko? Ne, polako. Polako, tek sam počeo. Kako je bilo sarađivati sa Zecom? Fenomenalno, jedan jako profesionalan business partner pre svega i jedna fantastična žena. Prevelik talenat i previše lako sve tako. Šta je rekla kad je pročitala tekst? Kako izgleda ta prva impresija kad je čitala tekst? Pa, ja sam pored teksta pisao zapravo dok je ona sedela tu pored mene. Dopalo mi se odmah, ona je znala da je to od starta. Imali smo prilike da vidimo tvoju mamu, da je došla da se podrži, ili tako? Da. Da li je tu možda devojka? Tu je, tu je. Znači, oni su najveća podrška. Pa naravno, kao i uvijek. Samo neko što nam znamo da ti su recimo ne priče Ne moraju da ih slušaju. Ne moraju da ih slušaju. Jednostavno. Oni god meč, bila je priča da su obmanjali narod, tako su se svađali i sve ostalo, na kraju je došlo do pomirenja. Šta se tu zapravo dešava, šta se desilo? Dešava se to da smo Bata i ja planirali sa fondacijom Srbi za Srbe da damo 2 miliona dinara i gledali smo na koji način da napravimo što veću pažnju kako bi što veće auditorijum uradio sličnu stvar kao i mi. Skontali smo da je realno showbiznis takav da ako se oni ja potučemo, da su najviše ljudi da gledamo. To smo i uradili i uspjeli smo u nameri koju smo imali. Kome zaziva što sve neće potučati? Sada nikoga, možda njegu u areni sledećeg godina. U nekoj vrsti rap metla, koga bi se zvao za repera recimo? To nije muzičar, pevač, nego reper, nego više. Ne znam, moram da razmislim. Može da je Vito, on bi napravio dobar biznis sa mnom, baš. A tako vidi Relja i Marija, kako bi izgledalo to kad bi bili njih deca? Nemam pojma. Ne znam, ja ne mogu zamislim sebe o tome, ali Isusu koji bi rado prihvatio. Halo, da li pričaš na primer negativne komentare o sebi, da li te to pogađa, pošto pišu da si se uzvezio?
Pa ja mislim da mi svi ovdje mnogo lepo pričamo. Vidim, svi smo na sveli, ne vidim razloge da, da zašto je to tako, ali okej, okay, mislim, ja poštujem svačije mišljenje. Isto ko što imaju pravo na svoje mišljenje, ja pravo na svoje, tako da nek mislim to što hoće. Kaj to? Kaj to? Hvala, ne.